Dame i gospodo, dragi prijatelji, želim da vam čestitam i da im poželim uspeh u radu, u radnom delu Skupštine koji će biti nakon ovog svečanog dela. Danas i sutra privodimo jedan veliki posao koji smo započeli od maja meseca sa našim teritorijalnim organizacijama na prostoru grada Beograda. Dolazimo do 9. Skupštine gradskih opštinskih ogranaka koji se danas na Palilu i sutra na Novom Beogradu, nadam se, kao i ove do sada, uspešno završavaju. Time pokazujemo i kapacitet naše stranke i njenu sposobnost da raste, da se širi, da se razvija i pokazujemo da smo u ovom trenutku jedina stranka u Srbiji koja ima tu sposobnost i koja ima taj kapacitet da bude jedina realna alternativa postojećem režimu. Dame i gospodo, nećemo ovog puta puno dužiti. Želim vam puno uspeha. Palilula jeste teška opština za rad, ali znajući ljude koji su do sada gradili Narodnu stranku na ovoj teritoriji, na ovoj opštini, uopšte ne sumnjam da kad dođe 2020. godina, bit će i pobjeda na Paliluli blizu. Živjeli! Dobro večer svima, srećan rad. I s obzirom da nas tek čeka radni deo Skupštine, dozvolite mi samo da kažem par sistemskih komentara vezano za našu stranku, za Srbiju i za Beograd. Dragi prijatelji, pitanje sa kojim se najčešće susrećemo, barem ja, verujem i svi mi, je jer mora baš još jedna stranka. Zašto još jedna nova stranka? U takvoj situaciji moj odgovor je: pa jeste zadovoljni sa postojećim? Jesu stranke koje su već formirane i radile, odradile dobar posao za državu i narod? Ali to što smo nova stranka ne treba da nam bude jedini kvalitet. Da bi zaista bili novi, moramo biti drugačiji. Po čemu smo sve drugačiji od postojećih stranaka? Pre svega, za razliku od postojećih stranaka, ne gledamo Srbiju kao zatečeno stanje, kao fakticitet. Ne vidimo je samo kao ono što ona jeste i što predstavlja danas. Mi u Narodnoj stranci vidimo pre svega Srbiju kao ono što ona može da bude. Vidimo Srbiju kakva Srbija treba da bude. I tu se razlikujemo od ostalih. U toj našoj Srbiji neće se smanjivati državna teritorija u svakoj novoj generaciji Srba. U našoj Srbiji nećemo tehnološki i ekonomski zaostajati za jednom Hrvatskom ili jednom Bugarskom. Naša Srbija neće razvijati turizam na prokletijama, što je jedini cilj autoputa Ništi rana, koji se spremaju da plate 800 miliona evra. Naša Srbija će razvijati Moravski koridor, Fruškogorski koridor, obezbedit ćemo civilizacijsko vodosnabdevanje u Vojvodini, obezbedit ćemo komunalne usluge i infrastrukturu u centralnoj Srbiji, obezbedit ćemo metro u Beogradu. To ćemo raditi u našoj Srbiji. U našoj Srbiji nećemo graditi stadion Slaviše Kokeze od 150 miliona evra. U našoj Srbiji će za te pare svaka majka sa troje dece imati nacionalnu penziju do punoletstva trećeg deteta. I svaki novi mladi bračni par će imati stambeni dodatak da bi se lakše emancipovao i zasnovao porodicu. Dragi prijatelji, u našoj Srbiji ćemo uspostaviti sistem vrednosti u kome je nemoguće da se smeni selektor koji je reprezentaciju odveo na mundijal, samo da bi početnik i poslušnik i politički podoban bio izabran za selektora, a neće biti ni smenjivan kapiten nacionalne selekcije samo zato što se nije
javno divio predsjedniku Saveza. Dragi prijatelji, mi ćemo zato znati da poštujemo meritokratiju, zaslugu i one kvalitetne ljude. Zato je bitno, i dolazim do suštine, da podržavamo najbolje i dokazane, a da se hohštapleri konačno odvoje od državnih jasli i da vidimo na tržištu rada koliko stvarno vrede. Dragi prijatelji, pitaju predsjednika naše stranke zašto ga plaćaju velike svetske kompanije. Dragi prijatelji, ja jedva čekam da vidim koliko će na međunarodnom tržištu rada vredeti jedan Marijan Rističević, jedan Milenko Jovanov, jedan Aleksandar Martinović, predsjednik opštine Palilula Jovičić, jedan Marko Đurić. Koliko bi Bundesbank platila konsultantske usluge Jorgovanke Tabaković? Uostalom, kada smenimo predsjednika Srbije, vidjet ćemo koliko međunarodne organizacije vrednuju njegovu desetku iz radnog prava. Dragi prijatelji, ni Beograd nije za nas samo ono što predstavlja danas, već ono što bi trebalo da bude. Ajmo da zamislimo Beograd u kome funkcioniše javni prevoz, gradska železnica, BG voz, gradi se metro. Ajmo da zamislimo Beograd u koga ne dolaze nevoljnici iz provincije, jer smo prethodno uništili provinciju, da bi se naseljavali u tajkunskim naseljima koje ja zovem favele i da bi bili oni i njihova deca gradska sirotinja. Ajde da ponovo dolaze u Beograd ljudi iz plemenitih namera da bi ostvarili svoja nadanja, snove i težnje. Ajmo da zamislimo Beograd u kome se ne ruše već postojeći mostovi, u kome su glavna autobuska i železnička stanica na istom mestu, kao što je to slučaj svugde u svetu, gde su javne garaže jeftinije nego parkiranje na ulici, što je slučaj svugde u svetu. Dragi prijatelji, pošto smo ovde blizu Rooseveltove, grad u kome se rehabilitacija kilometra ulice ne naplaćuje 9 miliona evra, već za te pare se isplaćuju 13. penzije, obezbeđuju besplatni vrtići i svako dete i učenik dobija od svog grada laptop. Dragi prijatelji, zamislite na kraju Beograd, u kome možete naći posao odmah, jer to je grad koji ne živi više od bugarskih turista. To je grad u kome postoje industrijske zone, luka, u kome radi berza. Dragi prijatelji, završavam. Naš san za Palilulu i za Beograd je toliko veliki da u njemu ima mesta za sve. I samo zajedničkim radom možemo pobediti na lokalnim izborima 2020. i na beogradskim izborima 2022. godine. S obzirom da imamo veliki san, u našu stranku ne dolaze mali ljudi. I zato se ponosim što sam član i funkcioner Narodne stranke. Drugi gledaju na stvari oko sebe u našoj zemlji i kukaju zašto. Mi gledamo stvari kakve treba da budu i pitamo se zašto da ne. I zato hrabro do pobede,
Živeo Beograd, živela Srbija. Narodna stranka danas je jedina stranka opozicije koja beleži rast u Srbiji. I verovali ili ne, za 9 meseci postojanja imamo 70% teritorijalnu pokrivenost Srbije, računajući Kosovo i Metohiju, u 98 opština i gradova. Danas formiramo, ispravit ćeš me vladu ako grešim, 27. odbor u ova 2 meseca. Danas imamo skupštinu Palilulskog odbora na jednoj opštini koja je izuzetno bitna za Beograd, jedna od 3 najveće u Beogradu, samim tim jedna od 3 najveće i u čitavoj Srbiji. Danas je Beograd verovatno najsnažnije mesto, uporišno mesto Narodne stranke. Za tu poziciju smo se izborili u prethodnih 9 meseci, za tu poziciju smo se izborili na prethodnim izborima za Skupštinu grada. I danas u Skupštini grada odbornici Narodne stranke predstavljaju najžešću i najagilniju opoziciju aktuelnom režimu. Pre 9 meseci ovo je zaista izgledalo kao nemoguć zadatak i mnogi su imali duboku skepsu prema tome da li je moguće formirati opozicionu stranku u ovim praktično okupacionim okolnostima, da li je moguće privoliti ljude da zakorače u aktivan politički život, bilo da su do sada bili aktivni ili ne. Situacija van Beograda je mnogo teža, naravno, nego u Beogradu kada je reč o strahu, kada je reč o ucenama. I pre 9 meseci izgledalo je kao da ovaj projekat i ova avantura neće trajati preterano dugo. Danas ako otvorite bilo koje novine, režimske, tabloidske novine, ili ukoliko uključite Pink, danas znate da je Narodna stranka najozbiljnija stranka opozicije, danas znate da smo na pravom putu. Ako za sekund posumnjate da li radimo pravu stvar, seđite do prve trafike. Nikog nema u toj meri, nikoga ne napadaju toliko žestoko kao što napadaju Narodnu stranku. Tek će da nas napadaju i tek će da nas plaše. Ne samo zbog toga što smo jedina opoziciona stranka koja raste, već zbog toga što smo i opoziciona stranka koja je svu svoju snagu i sve svoje resurse stavila u pokušaj da se ujedini opozicija u Srbiji, da se predstavi zajednički front ovom režimu na predstojećim republičkim izborima, kada god oni došli. I u poslednjih 4 ili 5 nedelja, ako ste videli, nije moglo mnogo o tome da se pročita u javnosti. Razlog zbog čega mnogo nije moglo da se pročita u javnosti o tome je upravo zato što je aktivnu ulogu na dogovoru, na postizanju dogovora tog trenutka preuzela Narodna stranka. A mi smo ozbiljni i principijelni ljudi koji stvari ne puštaju po novinama. Sada mogu da vam kažem da smo na korak od formulisanja Saveza za Srbiju, odnosno zvaničnog potpisivanja Saveza za Srbiju. Pripremljen je za potpis sporazum o formiranju Saveza. Formulisali smo i zajednički program za budući Savez za Srbiju i optimista sam da će do kraja ovog meseca Savez za Srbiju biti formiran i da će Narodna stranka biti temelj i glavni motor Saveza. Prvi test za Savez za Srbiju, koliko već ovog leta, biće jedno pitanje koje generacije pre nas je mučilo i opterećivalo, a to je pitanje Kosova i Metohije. I naprosto tempo u rešavanju tog problema ne diktiramo mi, ne diktira ga Narodna stranka,
i ova vlast, ovaj režim, koga može čovjek da kritikuje po mnogo čemu, je odlučila da u proces rješavanja konačnog statusa Kosova i Metohije uđe već koliko ovog leta. Nisam spreman da se kladim na to da li će ga i okončati ovoga leta, ali u svakom slučaju pokušat će da značajne korake u postizanju tog konačnog sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine, što je inače jedan komplikovan naziv za vrlo jednostavnu stvar, a to je nezavisno Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Možemo sada da pričamo dugo o tome kako, koji korak treba da se u formalnom smislu napravi. To je moja, da kažem, uža specijalnost ili polje ekspertize. U Ujedinjenim nacijama sam proveo neko vreme u životu. Ali, vrlo jednostavna stvar. Potpis Srbije na taj sporazum znači Kosovo u Ujedinjenim nacijama, u jednakom kapacitetu kao što je Srbija, kao što je Francuska, kao što je Kanada, kao što je bilo koja druga zemlja članica Ujedinjenih nacija. Možemo se mi tog trenutka pretvarati da mi Kosovo nismo priznali, ali mi smo tim jednim potpisom promenili sve. U smislu međunarodno-pravne afirmacije takozvane Republike Kosovo kao države. Kosovo u Ujedinjene nacije ne može da uđe bez potpisa Srbije. Opet sad da ne ulazimo u pravno detaljisanje zašto i kako je to tako, taj potpis je neophodan. Da taj potpis nije bio neophodan, Kosovo bi već odavno bilo u Ujedinjenim nacijama. I sad postavlja se pitanje zbog čega se toliko na tom potpisu insistira? Sada. Evo, ja mogu da vam kažem, ovoga trenutka niko iz sveta ozbiljno ne pritiska Srbiju da to uradi sada. Pre možda 2 ili 3 godine nije bilo tako. Pre 2 ili 3 godine imali ste drugačije odnose u svetu, imali ste drugačiju situaciju u Evropskoj uniji. Danas je situacija u Evropi takva da je proces primanje novih članova, potencijalnih novih članova, od kojih bi Srbija mogla biti jedan, doveden do nule. Odnosno, usporen do kraja. Možete i ne morate podržavati ideju o Srbiji kao članu Evropske unije. Možete ili ne morate se zalagati za budućnost Srbije u Evropi. U Narodnoj stranci ima više onih koji se zalažu, nego ne. Ali bez obzira na to pitanje, to više nije na stolu. To u narednih 10 do 12 godina neće biti na stolu. Novih članova Europske unije neće biti u narednih 10 godina. Dakle, potpis Srbije na kosovsko članstvo u Ujedinjenim nacijama dolazi ni za šta, osim za još 4 godine na vlasti Aleksandra Vučića i ovog banditskog režima koji nas uništava na svakom koraku. Juče razgovaram sa jednim velikim, sa jednim ambasadorom, jednim važnim ambasadorom, eto da kažem, u Beogradu. I on kaže, odlično radite, baš smo primetili da Narodna stranka je jedina stranka koja raste. Ja kažem, hvala vam puno baš, drago mi je što ste primetili. Kaže, ali mnogo kritikujete predsjednika oko Kosova. Zašto to radite? I kažem, jer vi stvarno mislite da njegov rad ne zaslužuje kritiku? Kaže, pa da, ali ako hoćete da budete u Evropi, vi taj problem morate da rešite. I kažem, izvinite, ako bismo ga rešili sutra, jer biste nam mogli da kažete, e sad, znači, da vi možete u Evropu. Pa kaže, pa ne, pa znači, kaj, pa imate mnogo toga toliko da ispunite. Ljudi, nagrada za potpisivanje kosovske stolice u Ujedinjenim nacijama, jedina nagrada koja se nudi,
je još 4 godine Aleksandra Vučića na našoj grbači sa punom podrškom Zapada. Ne, hvala. Ja konkretno smatram da je Kosovo mnogo više od teritorije. Da je Kosovo predstavlja jedan od temelja našeg identiteta. Zajedno sa pismom i jezikom, zajedno sa svetosavljem, da predstavlja jedan od temelja našeg identiteta. Uvek je dobro čuvati identitet, uvek je dobro imati snažan identitet kao narod, pogotovo u smutnim vremenima. Mi, nažalost, živimo u smutnim vremenima. Narodi bez čvrstog identiteta ponekad bivaju naprosto odneseni u vrtlogu istorije. To se nama do sada nikada nije desilo, i ako smo prolazili kroz teška iskušenja, ne bi trebalo da nam se desi ni u budućnosti. Mislim da je pitanje nacionalnog identiteta važno pitanje u tom kontekstu. Ali dozvoljavam da se neko ne mora složiti sa mnom. Mi smo jedna demokratska organizacija, mi verujemo u to da svako ima pravo da slobodno misli. Ovo je moje mišljenje o Kosovu, ne namećem ga nikom drugom. Ali pogledajte praktičnu stranu toga. Sklonite, dakle, pitanje identiteta, pitanje emocije. Pogledajte vrlo praktično. Ukoliko Aleksandar Vučić stavi svoj potpis na kosovsku nezavisnost, dakle, na članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, tada će se okrenuti zapadnim partnerima i reći: vidite da sam uradio nešto što ste mislili da ne sme da uradi niko. Ajmo sada da uradimo sledeću stvar zajedno. Šta je sledeća stvar koja će omogućiti stabilnost Balkana, koji, nažalost, ne može u Evropu, jer su u Evropi zatvorena vrata za nove članove? Potrebna je funkcionalna Bosna. To stavljam pod znake navoda. Jer funkcionalna Bosna, pod znacima navoda, iz perspektive pre svega Brisela, znači razvlašćivanje Republike Srpske, odnosno razvrgavanje autonomije Republike Srpske, koja je garantovana Dejtonskim sporazumom. Da bi se tako nešto dogodilo, potrebna je saglasnost Srbije. To do sada nije bilo zamislivo. Nakon potpisa na kosovsko članstvo u Ujedinjenim nacijama, sve je zamislivo, uključujući i taj korak ka unitarizaciji Bosne i Hercegovine. Ukoliko dozvolimo Aleksandru Vučiću da pređe taj Rubikon izdaje, da potpisom Srbije dovede Kosovo u Ujedinjene nacije, sledeća stvar na kojoj će sarađivati sa međunarodnom zajednicom biće Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska. I okrenut će se prema njima i reće: videli ste, uradio sam, uradit ću i ovo. Ne mogu da uradim odmah, treba mi 4 godine. 6 mi je trebalo za Kosovo, niste mi verovali, na kraju sam to uradio. Dajte mi 4 godine za Bosnu. I molim vas, nemojte da me opterećujete sitnicama, kao što su vladavina prava, ljudska prava, nezavisno sudstvo, sve, možete da navedete 10, 15, 20 stvari. To su sitnice, ljudi, kada se piše istorija. Tako će da bude razgovor Aleksandra Vučića sa partnerima sa Zapada. I što je najgore, verujem da ćemo poverovati. Mi to ne smemo da dozvolimo. Dakle, ovo pitanje otpora režimu za predaju Kosovu stolicu u Ujedinjenim nacijama ima i svoju duboku, političku, emotivnu dimenziju, ali isto tako i vrlo praktičnu, političku, domaću političku i geopolitičku dimenziju. Na pitanju Kosova moramo povući crvenu liniju. I na pitanju Kosova moramo ujediniti sve koji su protiv ovog režima. Ja sam vrlo ponosan što je kosovska politika Narodne stranke postala politika budućeg Saveza za Srbiju. Neko je morao malo da ublaži, neko je morao malo da zaoštri stav, na kraju došlo se na stav Narodne stranke.
Stav Narodne stranke je racionalan, državotvoran i umeren. Ali od tog stava nema odstupanja. To će biti politika opozicionog saveza koji će doći glave ovom režimu i to će biti politika vlasti u Srbiji nakon prvih sledećih parlamentarnih izborima na kojima ćemo pobediti zajedno sa našim partnerima. Ono što znamo sigurno je da će lokalni izbori biti 2020. godine. Za sve ostale nisam spreman da tvrdim kada će biti raspisani, da li će biti raspisani zajedno sa nekim referendumima, da li će biti raspisani krajem ove ili sredinom sledeće godine. Verujem da će režim pokušati da nas sludi, da razmišljamo i da licitiramo da li će izbori sada, da li neće izbori sada. Mi imamo jasan plan i program rasta Narodne stranke, plan aktivnosti Narodne stranke u Beogradu, u Vojvodini, u ostatku Srbije, svuda na teritoriji Srbije. Mi pratimo našu trajektoriju, nećemo dozvoliti da nam bilo koji drugi diktira tempo kada je reč o izgradnji stranke, o izgradnji infrastrukture. Pod najtežim pritiscima i pod najvećim napadima dokazali smo da možemo da se organizujemo, da možemo da rastemo, da možemo da privlačimo najčestitije, najbolje, najsposobnije, najpoštenije ljude. To ćemo nastaviti da radimo. Cilj svih opštinskih odbora Narodne stranke je da uđu u vlast 2020. godine sa partnerima i Saveza za Srbiju i vidjet ćemo da li još po nekim drugim. Mislim da će to biti moguće i mislim da će naš uspeh na republičkim izborima, koji će po svojoj prilici biti pre tih lokalnih izbora, u dobroj meri dati dodatni vetar na leđa. To naravno ne znači da treba da se čekaju republički izbori, to znači da treba se spremati pažljivo i graditi infrastrukturu i kapacitet u svakoj opštini. U Beogradu to je moguće možda još i više nego bilo gde drugo u Srbiji. I zbog toga je zadatak Beogradskog odbora, koji verujem da će biti formiran u septembru ili u oktobru mesecu ove godine, zajedno sa svim opštinskim odborima u Beogradu, koje verujem da će biti formirani kao što su do sada formirani na nekoliko mesta, zadatak će biti da budu nosioc rasta i nosioc snage Narodne stranke. Što se tiče još jedne važne stvari koje se ovih dana pominje, želim da pitali su mi novinari o čemu sam to pričao u Bačkoj Topoli. Ne znam da li su svi imali prilike da čuju šta sam rekao u Bačkoj Topoli, verovatno nisu, zato što je to bilo samo na društvenim mrežama i na možda par portala. Ponovit ću još jednom. Pred nama se nalazi još jedna opasnost u koju nas ova vlast uvodi, a o kojoj mislim da je potrebno da vrlo otvorimo govor, da vrlo otvoreno govorimo. A to je pitanje migranata. To je pitanje koje će biti sve bitnije u mesecima koji dolaze. To je naravno jedno vrlo osetljivo i delikatno pitanje. Mi smo kao narod prošli kroz teške trenutke. I mi smo kao narod morali više puta u našoj istoriji da se selimo, da pravimo seobe, da se pomeramo, čak i u skoroj istoriji. Prema tome mislim da, bar ja lično, a i verujem da većina ljudi u našem narodu i tekako ima i empatiju i spremna je da pomogne svima koji se nađu u nevolji, imajući u vidu našu prošlost. Mislim da je to dobro i mislim da to tako treba da bude. Ali kada se priča o masovnom protoku migranata sa Bliskog istoka ka Evropi, to su ljudi koji nemaju nameru i planove da ostanu kod nas. To su ljudi čiji su planovi i ideje da idu negde drugde. I mislim da je to nešto što treba poštovati i u tome im pomoći. Ali to predstavlja veliki problem za Evropu. I sada dolazimo
do tog pitanja, zašto Angela Merkel toliko voli Aleksandra Vučića? 2015. godine, setite se, 1,5 miliona izbeglica je krenulo put Evrope preko Balkana. Velika većina ih je i stigla. Evropa je pomislila da to može da hendluje, Evropa je pomislila da sa tim može da izađe. Na kraj, međutim, ogromna većina evropskih država upala je u duboku političku krizu kao posledicu tog talasa migranata. Dobrim delom zbog tih talasa, zbog tog talasa migranata došlo je i do Brexita. Nemačka vlada je umalo pala. U svakom slučaju, zatvorena je su kapije Evrope kroz dogovor sa Turskom. Turska je trebala da dobije novac da zadrži izbjeglice, odnosno migrante, i taj dogovor nije ispoštovan od strane Evrope. Nisu im dali pare, nisu im liberalizovali vizni režim, to je još jedna od stvari koju su im obećali. Međutim, Turska nije htela da migrante pusti. Turska je imala svoju političku dinamiku, tamo su se birali novi, tamo se prvo usvajao novi ustav, pa se posle toga birao novi predsednik. Po novom ustavu ti svi ljudi su dobili pasoše, trebali su da glasaju. Sad se to sve završilo. I danas 4 miliona izbjeglica sa Bliskog istoka stoji u Turskoj. I pitanje je vremena kad će oni da krenu, odnosno kada će Turska država da ih pusti da krenu put Evrope. Pogledajte mapu i uzmite ograničenje da oni u Evropu ne smeju da stignu. Odnosno da će Evropa učiniti apsolutno sve da tamo ne stignu. Gde oni mogu da dođu? Gde oni mogu da ostanu? Samo na Zapadnom Balkanu. I eto vam još jednog razloga zbog čega Evropa daleko manje kritikuje diktatore balkanske nego što bi čovjek očekivao da ih kritikuje. Ako postoji neki prostor koji treba da bude potencijalni kamp, šta će vam demokratija u kampu? U kampu vam treba upravnik. Idealno psihopata. I zbog čega onda menjati nekoga koji odgovara svim opisima? Ja mislim da to nije u interesu ni Zapadnog Balkana, ni Srbije. Ja mislim da to nije u interesu ni ljudi koji žele bolji i prosperitetniji život od onoga što trenutno imaju. Tu mislim na one unesrećene sa Bliskog istoka. Srbija ne treba da postane njihova tamnica. Srbija ne treba da postane njihov zatvor. A to je upravo ono prema čemu se ovoga trenutka ide kroz saradnju, pod znacima navoda, ove vlasti i određenih centara moći u Evropi. Ne svih. Dakle, uvek se na Balkanu politika prelamala kroz odnose velikih sila. To je naprosto tako uvek bilo u istoriji. To se neće promeniti. Dobro je razumeti šta se dešava. Dobro je razumeti šta su interesi velikih sila u datom trenutku. Interesi velikih sila i uticaji velikih sila su vam kao sila gravitacije. Od toga ne možete da se odbranite. To je tu, pa je tu. Ako ste mali narod i ako ste mala država. Ne možete protiv sile gravitacije, ne možete ni protiv interesa velikih sila. Ali je do vas, ako ste mali, i ukoliko ste mudri, i ukoliko imate znanje. Kako da se postavite prema svim tim silama koje nikada nisu u istom pravcu? I kako da postignete ono što je najbolje za vaš narod i za vašu državu po datim okolnostima? Za to je potrebno mudrosti, za to je potrebno hrabrosti, za to je potrebno odlučnosti i mislim da ta tri kvaliteta
se nalaze samo u jednoj stranci ovoga trenutka u Srbiji, a to je Narodna stranka. Čast mi je da budem na njenom čelu, čast mi je da imam vaše poverenje, čast mi je da sarađujem sa ljudima koji će, ja verujem, danas biti izabrani. Hvala vam na tome, hvala vam na toj privilegiji. Do pobede. Živela Narodna stranka, živela Srbija!